Poštovane gledalci, emisija Čuturica i naše treće emitovanje serijala vezanog za opstanak Srbije, odnosno za savremen način poslovanja, tačnije govorimo o biznisu. Sa nama i danas naš poštovani kolega, gost, Milorad Miša Despot. Dobrodošao, Mišo. Dobar dan, Vesna, bolje vas našao, pozdrav za tebe, za Vladu, za vaše gledalce emisije Čuturica. Evo, želim sve da pozdravim, nastavljamo sa našim serijalom i za danas bih odabrao temu novih tehnologija. Šta su to nove tehnologije i šta mi to koristimo u ovom poslovanju, a uvelike nam olakšava i pomaže u samom poslu, u samim, da kažem, obavljanju celokupne ove delatnosti. Kao što sam rekao na početku, znači, naš projekat Hotelium Planet program baziran je na nekretninama, to je osnova. Te su nekretnine objekti turističkog tipa, tako da mi imamo rentu, imamo naše goste koji dolaze, koriste te objekte i naravno zato i plate. Tu se ostvaruje prihod i taj prihod koji se ostvari mi dobijemo nazad kao povraćaj sredstava jer mi smo mali deoničari. To je u osnovi. Sada, šta je vezano za ovu današnju temu? A današnja tema su kriptovalute i blockchain tehnologije. Šta su kriptovalute? Kriptovalute je digitalni novac ili novac u digitalnom obliku. Kriptovalute su nastale pre nekih 10 godina u Japanu i prva i najpoznatija kriptovaluta je Bitcoin. Verovatno ste svi čuli za Bitcoin i ja ću samo kratko da kažem i da najavim šta se tu desilo. Znači, pre 10 godina pojavila se prva kriptovaluta, početna vrednost te kriptovalute je bila 0, znači nije imala nikakvu vrednost. Danas, ako hoćete da kupite jedan Bitcoin, treba vam negde oko $60.000. Znači, to je jedan ogroman rast, znači 2015. je recimo vredio $250, a evo, kao što sam rekao, danas vredi već nekih čitavih $60.000. Ono što je još isto tako bitno, da vi ukoliko ste vlasnik jednog Bitcoina, vrlo lako možete da ga prodate preko javne berze menjačnice i da dobijete istih tih $60.000, odnosno protivvrednost ukoliko živite u Srbiji u dinarima, znači to je nekih preko 6 miliona dinara. A ono što je bitno u našem projektu da mi imamo našu vlastitu kriptovalutu. Ta se kriptovaluta zove Hotelium jer je vezana za ovaj naš projekat. Hotelium se pojavio na javnoj berzi menjačnici u decembru 2018. godine. Berza se zove La Token i jedna je od 10 najvećih berza na internetu. Početna vrednost naše kriptovalute je bila $0,5 ili pola dolara. Sledeće godine vrednost je porasla na $1 i sada to su sve male vrednosti, međutim gledano procentualno rast je od čitavih 100%. Sledeće godine je otišla na $2, što je isto tako rast od 100%, a danas naša kriptovaluta vredi negde oko $5,5, što je 11 puta više u odnosu na početnu vrednost. Upravo su to te prednosti i mogućnosti zašto koristimo kriptovalute, jer kako raste vrednost kriptovalute, tako raste i vrednost naših deonica. Što bi značilo za uloženih 100 evra, da ste ih uložili 2018. na početku projekta, istih tih 100 evra danas vredi 11 puta više, što znači da bi današnja vrednost bila 1100 evra. I upravo iz tog razloga se koriste kriptovalute i uvelike nam pomažu u samom poslovanju. Naš je cilj da naša kriptovaluta dođe u narednih 10 godina na vrednost od $100 i to je nekakav cilj koji smo mi potpuno sigurni da ćemo i ostvariti. A sada, ako možeš malo da nam objasniš nešto o blockchain tehnologiji, da bi malo ljudi bolje razumeli. Naravno, blockchain tehnologija je isto tako jedna nova tehnologija koja se pojavila pre 10 godina. Zovu je digitalni knjigovođa ili digitalni notar.
Šta to znači? Sve promene u poslovanju koje se dese se evidentiraju na blockchainu. Šta je blockchain? To su stvari blokovi informacija u koje se unose podaci koji su bitni za poslovanje. Kada se taj blok napuni, on se zatvara, otvara se novi blok i tako se nastavlja blok za blokom tih informacija i zbog toga se zove blockchain ili u prevodu lanac blokova. Eto, to nisam baš znala ja. Da, prevod sa verovatno i gledalacima. I sada, šta je tu bitno? Bitno je da se svi podaci koji se unesu u blockchain su trajno zapisani. Ukoliko se na jednom mestu i izgube podaci iz bilo kog razloga, na hiljade drugih mesta postoji zapis, tako da je potpuno nemoguće izgubiti informaciju. Zato što ima, na jako puno mesta upisano. Dalje, šta je važno? Važno je da je eliminisan uticaj čoveka. Kada imate svaka firma, ima nekog svog knjigovođa, ima knjigovodstvo i tako dalje, i ljudi smo ljudi, uvijek može da se pogreši, da se upiše neki pogrešan podatak. Pošto je ovo programski rešeno, blockchain sam evidentira i usklađuje sve te podatke, tako da je praktički mogućnost greške nemoguća. Jednostavno nemoguće da se desi greška u samome sistemu, a kao što sam rekao, pošto je decentralizovan, ne mogu podaci ni da se izgube. I sada, da bi videli koliko je to u stvari snaga i moć, današnje velike kompanije, multinacionalne kompanije, koriste blockchain u svom poslovanju. Pa su tu recimo Lufthansa, Toyota, Ford, Pfizer, mnoge druge velike multinacionalne kompanije, upravo iz tog razloga da se radi jedna velika ušteda u troškovima, da se dobije sigurnost u kompletnoj evidenciji podataka, računovodstvu, svemu ono što se prati i da bude jednostavno vrlo lako dostupno svima. I ja vam sad to mogu ispričati i na način kako to u praksi funkcioniše, recimo u velikim firmama. Pošto sam ja u autobranši, znam recimo da Toyota koristi blockchain u svom poslovanju i evo kako ga koristi. Znači u blockchain se unese recimo podatak da se, danas je 18. da uzmemo kao primjer, 18. avgust, da se montira recimo model tipa Toyota Auris. I tačno se zna koje se operacije tu dešavaju, koja montaža će biti i zna se tačno da ljudi koji treba da učestvuju u tom delu montaže moraju biti na montažnoj traci da bi se taj posao završio. Svi oni koji su, da kažem, uključeni u posao, putem interneta i putem tog blockchaina se lako konektuju na sam blockchain, uđu u te podatke, vide tačno kad počinje, kad završava, šta treba da se uradi i tako dalje i oni se u tom momentu, kako je tamo projektovano, se pojavljuju i završavaju taj deo posla. Šta je tu ušteda? Ušteda je da je svako ostao, ne znam da li je kod kuće ili na nekom drugom mestu, ali je imao pristup, znači nema potrebe raditi sastanke, dogovore i tako dalje, jer je sve tamo evidentirano, dovoljno je bilo da se samo uloguješ, da priđeš podacima i da vidiš šta se tu dešava. Jako je velika ušteda vremena, jer ako vi sad ne morate, ne znam, 20 ljudi skupiti na jednom mestu da bi održali sastanak, dogovor i tako dalje, ogromna ušteda u vremenu, ogromna ušteda u novcu, u troškovima, jer svako je opet radio neke svoje stvari i tako dalje, ne mora biti plaćen za taj deo jer nije ni dolazio na posao pre toga. I ono što je jako bitno, bez obzira gde se čovek nalazi fizički trenutno, on se mogao prikačiti, da kažem, i videti šta je tu upisano. Što se tiče našeg projekta, kako to funkcioniše? Blockchain nama pomaže utoliko da prvo kada se registrujete, vi ste registrovani putem blockchain tehnologije. Kada kupite paket, vi ste isto, vama je na vašem walletu evidentirano da ste uložili novac, da ste postali deoničar i da ste automatski preko toga ostvarili određena prava. Kakva su prava? Recimo, na osnovu kupljenog paketa, pošto ste deoničar, imate prvu godinu lojaliti koji se kreće od 6 do 24% na godišnjem nivou i sam sistem vam taj lojaliti, odnosno taj prihod, obračunava i evidentira ponovo na vašem nalogu, odnosno na blockchainu. I vaše je samo da se
da kažem, uključite, da se ulogujete, da pogledate šta se tu desilo, da vidite kakvi su vaši prihodi i sve ono drugo što je bitno u ovom poslovanju se isto tako tu nalazi. Kada ste dobili vašu dividendu, kolika je ta dividenda, koliko imamo tokena na raspolaganju, kolike su nagrade, znači sve ono što je bitno za poslovanje se nalazi na blockchainu i upravo iz tog razloga ga i koristimo. Sad bih te samo na kraju pitala kako iskustvo imate povodom blockchain tehnologije, da li je ipak dolazilo nekad do nekih grešaka ili nije? Pa evo, to je jako dobro pitanje, jer svi želimo neko iskustvo, odnosno pouzdanost, sigurnost i tako dalje. Ja mogu da kažem moje iskustvo, ja sam u projektu 4,5 godine, znam da je, i mogu 100% da potvrdim, da je firma sve što je dala u smislu nagrada, od lojality nagrada, od dividendi, od nagrada koje su vezane za sam network marketing, potpuno i do kraja isplaćene bez ikakvih zastoja i dilema. Zašto je to tako? Mi u timu našem, u firmi, imamo ljude koji su izuzetni stručnjaci u tom delu, pa tu je recimo jedan mladi momak koji se zove Simon Karakaš, koji je jedan od vrhunskih stručnjaka u delu blockchaina i kriptovaluta. I on vodi, održava i servisira taj naš sistem, tako da je moje iskustvo potpuno pozitivno u smislu da sve je funkcionisalo bez ikakvih problema, zastoja ili nedostataka, znači toga nije bilo ni u jednom momentu i da ono sve što je dato kroz program i kroz sam marketing plan firme je ispoštovano do kraja. Znači, ako vas pripada neki deo lojality nagrade na mesečnom nivou, to će vam biti toga dana kada vas pripada isplaćeno i to će vam sesti na račun. Ako vas pripada dividenda, dividende se isplaćuje svakoga maja, svake godine, jednom godišnje, isto tako u isti dan se svima isplaćuje dividenda i leže vam na račun. Što se tiče prihoda koji su vezani za network marketing, odnosno za mrežni marketing, isto tako su isplate na nedeljnom nivou i sve ono što ste u toku nedelje odradili, zaradili, vam isto tako sedne na račun. S druge strane, vrlo lako i jednostavno isplatiti sa tog računa na neku menjačnicu ili na neki wallet i upravo to što sam rekao, bez ikakvih zastoja sve funkcioniše od prvoga dana, evo do danas to mogu svakako da potvrdim. Dobro, Mišo, nadam se da su naši gledaoci razumeli sve što si nam ispričao, ja jesam. Ja sam već u tome, tako da je meni jasno, ali ja mislim da je dobro ovo što smo ovako počeli sa kratkotrajnim serijalom, da bi ljudi to bolje shvatili. Ti si to dobro objasnio, pa se vidimo, nadam se, sledeći put. Svakako nastavljamo sa ovim serijalom, dobit ćete nove informacije. Pozvao bi vaše gledaoce da se jave Vesni i Vladi i da sva pitanja, sve nedoumice, sve ono što vas još dodatno interesuje, slobodno se obratite ljudima i Vesni i Vladi da vam daju dodatna objašnjenja i dodatne informacije. Tako je, Mišo, hvala ti još jednom. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za današnje emitovanje.